Aleksandra Subotić nedavno je napustila reality zadruga u kojem trenutno borave Dalila i Dejan Dragojević, sa kojima je ona dugogodišnja prijateljica. Subotićka je u velikom intervju ispričala šta je najviše zamerila Dalili, ali i iskreno rekla da veruje da njena bivša jetrva neće preći granicu i prevariti njenog nekadašnjeg devera Dejana Dragojevića. Godinama poznaješ Dalilu i Dejana, kakav je njihov brak napolju i da li su se iznenadila trenutna dešavanja u zadruzi? Donekle sam upućena u ovu priču oko Dalila i Dejana, jer ne stižem baš sve da ispratim. Svako ko spolja se druži sa Dalilom i Dejanom, ima utisak da oni žive jedan bajkovit i skladan brak. Njihova veza je uvek odavala utisak da je idilična i bez većih problema. Dalila je oduvek bila jača i dominantnija u tom odnosu, jednostavno je temperamentnija. Primetila sam u zadruzi 5 da Dalila ima malo tu neku distancu koja mi je bila čudna. On je uvek bio pažljiv prema njoj. Kada je odnese da jede, videla sam da je nekako bila ponekad hladnija, ali ništa to nije bilo specijalno da sam mogla da primetim da imaju neki ozbiljan problem u braku, rekla je Aleksandra pa dodala. Što se tiče celokupne teme, ja ne znam šta da mislim. Na kraju će ispasti kako naš narod kaže, tresla se gora, rodio se miš. Zaista mislim da Dalila neće napraviti grešku i ispasti neispravna prema Dejanu. Smatram da ona, bez obzira na sve što se dešava u ovom realitiju, neće stupiti u odnos ni sa jednim drugim muškarcem. Ipak njoj ova priča sa carem, po mom mišljenju, nikako nije potrebna. Zaista bi se šokirala ako bi se na kraju ona smuvala sa njim. Da li osuđuješ ili podržavaš Dalilu? Kako gledaš na njeno trenutno ponašanje? Meni kao ženi su neki njeni potezi skroz nejasni. Ne razumem što ona ima da sedi sa muškarcem koji priča da je zaljubljen u nju, a udata je i navodno ne želi ništa sa njim. Gledala sam snimak na internetu kada sede ona, Miki i car i njoj Filip tu priča kako je on zaljubljen u nju, kako je prelepa, da nema šta on ne bi uradio za Dalilu. Čemu potreba za tim? Ako si ti u braku, nema potrebe da uopšte sediš sa nekim ko se tebi udvara na bilo koji način, a pogotovo tako direktno. Takve stvari i ti neki potezi mislim da Dalili nisu potrebni, kao i svakoj ženi. Razumem da je prije pažnje i komplimenti i puno je to sve. Njoj raste ego celom tom pričom, iz koje bi morala da se skloni, ali ipak to je reality i ona je toga svesna. Ovo je nešto što je zanimljivo. Mnogi komentarišu kako je ovo Dalilin i Dejanov dogovor. Šta ti misliš o tome? Bilo bi bolje po njih da su se ovo dogovorili. Iskreno mislim da niko ne bi patio da je reč o dogovoru i da bi za njihov brak bilo bolje da se o tome radi, ali poznavajući ih, ne verujem da se radi o nečemu što bi unapred oni isplanirali. Da se stavim sada u tu poziciju, prvo ja ne bih mogla da imam u nekoga toliko poverenje da mu dozvolim da se upusti u takvu stvar i da budem sigurna da tu nikada neće proraditi neke emocije i da se ništa neće desiti. Takav dogovor jer lično ne bih mogla da iznesem. Mislim da će oni na kraju uspjeti da prebrode ovu situaciju i da se pomire. Iskreno, ja mislim da od ove priče nema ništa i da neće biti ništa, ali se digla velika buka. Dalila dolazi iz takve porodice, iz takvog okruženja, gdje bi bilo sramota da ona uradi tako nešto. Njena porodica je tako vaspitala da mislim da ona neće sebi dozvoliti da pređe granicu. Ja se iskreno nadam da Dalila sebi i svojima neće prirediti takvu bruku i sramotu. Koje njene izjave su na tebe ostavile najnegativniji utisak? Nije mi se dopala njena izjava da je crni sto postao, a da okolo živi normalan život. Njena izjava, ja do sada nisam živela, ovde sam počela da živim, mi je katastrofa i uopšte nema smisla. To mi je besmisleno i smiješno. Onda izjava da bi htjela da bude slobodna, ali da se ne razvede. Ako mene pitaš, ona se i ovako udata ponaša previše slobodna. Cijelom ovom pričom ona je dokazala da je previše slobodna jer može da sedi sa muškarcem koji joj se udvara, a tu ti je u kući i muž sa kojim si u braku. Kako komentarišeš što je gađala Filipa cara šoljom? Ne znam. Lično mislim da ona pokušava malo da podigne sebi cenu i nahrani ego. Voli Dalila malo da flertuje, prija njoj epitet zavodnice i trudi se da ostavi takav utisak. Završila je Subotićka.